Ja mislim da je prvi put u istoriji naše zemlje, našeg naroda, da se suočavamo sa jednim, ja mislim, dramatičnim procesom, a to je da se naša sela depopulizuju. Mi ostajemo bez stanovnika na selima. To u sve nevolje, nedaće, ratove i šta sve nije prešlo preko nas u poslednjim vekovima, se nije dešavalo, evo sada se to zbiva. I to je naravno par excellence političko pitanje. I zato je važno, veoma važno da nešto učinimo, da damo inspiraciju, motiv i ohrabrenje promeni jednog konzervativnog duha koji vlada u celoj našoj zemlji, a među ljudima koji se bave poljoprivredom više nego u urbanim sredinama, da izađemo iz tog dosta rigidnog, patrijarhalnog duha, koliko god je to moguće, i zato je važno da žene imaju što veću ulogu i zato smo, između ostalog, ovde danas. Ali da se ne bavim ja sociologijom, nego da pređemo u ovo što nam je u stvari tema danas, a i deo velike, ja mislim, jednog velikog prenuća koje pokušavamo da uradimo, veoma je dobro da što više žena uđe u posao generalno, u biznisa, naravno i u agrobiznis. I kada sam video ove tri dame koje su prošle kroz ovu proceduru USAID-a i Kancelarije za održivi razvoj mog kolege Sulejmana Ugljanina, veoma sam ohrabren. Prvo sam ih pitao šta radite i da li ste pronašli način kako da prodate to što radite. I to su veoma dobre poslovne odluke. Odlične. Ovih dana se obavlja obuka više od 1500 agronoma koji su bili bez posla. I verujte mi, dragi moji prijatelji, kada sam dobio podatak ovde od Nacionalne službe za zapošljavanje, koliko u našoj zemlji ima nezaposlenih ljudi koji su završili poljoprivredni fakultet, bio sam neizmerno tužan i zapitao sam se da li mi možemo da koristimo resurse koje imamo. U zemlji u kojoj 2 miliona ljudi se bavi poljoprivredom, 2000 ljudi je bez posla, a završili su najvišu poljoprivrednu školu u ovoj zemlji. E, onda smo doneli odluku, pa svi će da dobiju priliku da rade. Svako ko hoće, a završio agronomiju, moći će do kraja oktobra da uđe u jedan veliki sistem savjetodavnih službi. Sad ovo govorim zbog žena koje su odlučile da uđu u agrobiznis zbog toga što će svako moći da ima priliku da dobije dobar savjet. Ove službe će služiti za dobru komunikaciju između svakoga ko se bavi poljoprivredom i ministarstva poljoprivrede, da bi smo mogli da donosimo svi zajedno bolje odluke. Vi dobe bolje poslovne odluke, a država odluke za koje je zadužena i za koje je nadležna. Ja mislim da će to da mnogo promeni okolnosti u kojima se mi svi bavimo poljoprivredom, da ćemo prvi put dobiti punu sliku o tome šta se zaista dešava i kako stoje stvari. I da ćemo popraviti prosečne prinose i u ratarstvu, da ćemo napraviti iskorake u voćarstvu, u povrtarstvu, da ćemo imati dobru priliku da povećamo stočarsku proizvodnju i sve što u to spada. Imam velike očekivanje od ovih savjetodavnih službi. Pošto su ovde i predstavnici banaka, ja ih pozivam da budu aktivniji kod ovih subvencionisanih kredita, to su najjeftinije pare koje postoje u Srbiji danas. 8% u dinarima, kamata na godišnjem nivou za dinarske kredite, ti krediti mogu da budu do 3 godine, nema jeftinijeg novca. Ko se bavi poljoprivredom, registrovana poljoprivredna gazdinstva, imaju priliku da sa bankama sklope ugovore i da zaista dobiju jeftine pare za posao kojim se bave. I na početku je malo bilo sa bankama nerazumevanja, sad mislim da stvari stoje bolje i da sad kada uđemo u ovu jesenju setvu i naročito posle na proleće, da bi trebalo da vidimo pun efekat svih tih mera. Mislim da imamo svi zajedno veliku priliku. Mi nemamo blistav brutodruštveni proizvod na bazi poljoprivrede, negde oko 4 milijarde evra prošle godine. Ja mislim da mi možemo da ga udvostručimo u vrlo, vrlo dogledno vreme, da nam ne treba mnogo da on bude 3 puta veći. Mi od poljoprivrede možemo da zaradimo kao neke naše susedne zemlje od turizma i više od toga. Da bismo to uspeli, svi moraju da na jedan drugačiji način uđu u
organizaciju svog posla, ovde mislim na prerađivačku industriju, to nije ovde tema, ali ne možemo imati mnogo veću poljoprivrednu produkciju, a da to nema ko da preradi, pa da onda proda to što je preradio, i prerađevine od mesa, i vrlo veliko povećanje u industriji mleka, u preradi i žitarica i povrća. Ja vidim da može da bude mnogo bolje.